Uspeh učenika je bio na zavidnom nivou. Imali smo mnogo učenika koji su učestvovali na takmičenjima republičkim. Ja sve to gledam kroz procenat. Znači, drugačiji je po broju, po procentu može da se utvrdi uspeh škole, jer je različit broj učenika po školama. Onda i dalje smo u obogaćenom jednosmenskom radu. Znate da smo kroz taj projekat učestvovali u projektu Škola novca za osnovca, gde smo kao jedna od najuspešnijih škola prezentovali naš rad u Ministarstvu prosvete. To se odvija u izdvojenoj školi u Temskoj, a ove godine smo u finansijskoj pismenosti, u projektu Finansijska pismenost, gde takođe učestvuju učenici i realizuju razne aktivnosti kroz obogaćen jednosmenski rad. Što se tiče projekata ministarstava? Moram da kažem da smo imali posetu ministarstva, ministra prosvete. Obavili smo razgovor, obišao je školu i bio je zadovoljan onim što je video i što je čuo o našoj školi. I moram da istaknem da dosta radimo na edukaciji kadra. Imali smo skoro seminar vezan za samovrednovanje. Vi znate da mi kao škola imamo najveću ocenu, ocenjeni smo najvećom ocenom od strane eksterne evaluacije, ocena 4. To je najveća ocena koju može imati jedna škola. I mali broj škola ima 4 kao ocenu. A ovaj, iz ministarstva rekao ste da ste dobili sredstva po projektu da malo uredite školu, škola blista, evo, spremno da dočekuje svoj dan. Jeste, dobili smo od ministarstva prosvete prvo laptopove, dobili smo 40 laptopova kao donaciju. Onda u okviru projekta pisali smo projekat vezan za ministarstvo pravde i tu smo dobili značajnu računarsku opremu, a od Ministarstva prosvete takođe u okviru projekta dobili smo oko 3,5 miliona za krečenje škole, što smo realizovali, tako da nam je škola čista, lepa, što ste mogli da vidite na samom ulazu škole. Kako se odvija ovaj projekat obrazovanja odraslih? Da li ste tu zadovoljni, da li ste tu već imali neke evaluacije, neke sumiranje nekih rezultata ili još uvek rano za neke prve zaključke? Pa, prvi zaključci su veoma pozitivni. Mi smo prošle godine imali 3 grupe polaznika. Od 15 polaznika 7. i 8. razreda, njih 8. je završilo 8-godišnju školu, što je veliki uspeh. Ove godine imamo 100 polaznika, znači 6 grupa. Znači da su motivisani, znači da je njihova svest na višem nivou, zainteresovani su, uključuju se u sve aktivnosti, oni ovu školu doživljavaju kao svoj drugi dom, rado dolaze u školu. Možete sada, kada budete prošli kroz hodnik, videti njihove radove koji su uradili, a vezani su za školu Dušan Radović u čast dana škole.